I ćao drugari, dobrodošli na Štreberi kanal, ukoliko nas prvi put vidite, on je Račke, ja sam Čepa, a danas pričamo o nekom malom update-u vezano za naš kanal, tako da krenimo po redu posle intra, što bi rekao Dule. I naravno, subscribe, like i... Što? Tink! Zvonce. Ok društvo, kao što je Čepa rekao, imamo neki mali update kanala gde želimo, znate da smo uvijek otvoreni prema vama i šta god radimo, mi to iznesemo na našem YouTube kanalu, tako da biste vi mogli da vidite, da čujete šta je naš plan. Tako da, ovdje na ovom skromnom Macu koji je Čepa nedavno kupio, imamo neke tačkice, tako da prva tačka jeste ta... Prva tačka jeste da neko je ovdje upisao faks. To sam ja, eto, vjerovatno ste već znali da sam se negdje još od nove godine spremao da prijemni. Konkretno upisao sam ETF u Beogradu, smer elektrotehnike i računarstvo. Znam, ajmo sad svi dole hejtite u komentarima, bit će teško, ali valjda ću se izboriti. Ti si ni počuo da će te teško. Pa kažem, svi kažu će da bude teško. Kažem, valjda ću se izboriti. Ko će sve da bude akademski građan, strašno. Ko je sve već akademski građan? Ko je sve već akademski građan, to je bolje pitanje. Sad ovako, kao što znate, Čepa ide na faks, malo pre rekao, znate da se spremao za prijemni, ali sve je to prošlo, sad je došlo da ide za BG i moramo se malo reorganizovati. Šta smo prvo uradili? Prvo smo kupili storage. Zašto? Zato što ja i dalje nisam toliko sposoban da editujem recenzije, uzao sam da editujem prije 2 mjeseca, nikad neću ni biti sposoban da editujem kao što Čepa edituje. On će za BG, ja ću morati da mu uploadujem failove. Ali tu postoji jedan veliki problem, a to je internet. Ja nemam internet ovdje. Kao što ste čuli, nemam internet. Zapravo imam ovdje internet 80/6, tako da će biti potrebno 24 sata da ja Čepi uploadujem klip i zbog toga će biti jako teško malo da se organizujem u početku kako ja da mu šaljem failove, a kao što dobro znate, kući kod mene se peglam sa SBB-om 1-4 mjeseca i oni neće da mi srede taj internet, a neke druge mogućnosti nemam jer s jedne strane lijepo Čepa rekao da ću priđem na grafičke kartice, da ću da skočim s ovih tačaka, ali da završim kad sam već počeo, Supernova neće jednostavno da mi uvede, zato će Telekom da uđu u zgradu, a Telekom neće da uđu u zgradu naredne 2 godine i vidjet ćemo kako će taj upload failova ići. U prevodu, Račke će da mi šalje sve autobusom. To je to, a najbrži upload. E, kad smo već kod toga, već je u izradi moj novi setup, evo ga jedan deo setupa ovdje. O tome ćemo pričamo naknadno u nekom videu i u sljedećim tačkama. Što se tiče setupa, snimit ćemo video kako će sve da izgleda, audio setup, ne znam, monitor, računar i tako dalje. I vidjet ćete u suštini kako pravim sto, tako da eto, imat ćemo video vezano i za moj novi setup. Eh, kad smo kod setupa, tu je nešto što sam čekao već... Koliko dugo ja ću da kupim laptop? Pa od Tereze. Pre jednu godinu i pol dana. Pre jednu godinu i pol dana sam baš htio. On se zaljubio u Terezu, zato što stvarno radi dobre Hackintoshe. I vidjeli ste da smo se mučili jednu godinu i pol dana sa Hackintoshom. Tako da vidjeli smo da to baš neće da radi jer mi nismo sposobni da... Mislim, treba mnogo vremena da se to sve napravi, da se skocka. Da biste to uradili kvalitetno, treba vam jedno 10 dana da sve setupujete kako treba. Dok, ne znam, ima neke bugove, na primjer Chrome neće da vam pusti boje kako treba na YouTube-u, već nešto stavi neki njegov template. Pa onda to mora se sredi, pa onda ako hoćete update svega toga, to je tek mind blow. Ima dosta posla oko toga i neko stvarno mora da bude... Pa ajde kažemo, trebate 2 mjeseca jedno da napiš. Pa da, treba ti 2 mjeseca da ti bude baš onako stabilno, da ti budeš... I savjet, kogod radi Hackintosh, uvijek neki ima neki backup. E sad, mnogo smo odlutali, pauza. Što se tiče laptopa, uzao sam MacBook Pro M1. Zašto M1? Pričat ćemo u nekom od narednih klipova gdje ću konkretno nešto da kažem vezano za laptop. Sad ste ga čisto vidjeli, eto, rekao sam. I Čepa su zamolio da istestira laptop, što će naravno raditi. Da. I bit će recenzija nekih mjesec dana. 2, 3. Da, neki za novu godinu. Neki long term review. Kad bude došao u Trstenik. Što je možda i najbolja fora. Neki long term, posle više mjeseci korištenja. Isto tako, kad je već tu laptop, imamo i S21, koji je kod mene trenutno. Kupio sam ga nedavno i također će biti jedna recenzija možda posle mjesec dana. Ja nisam neki korisnik, ali pokušat ću da odradim najbolje što mogu.
Tako da, i što se tiče čepinog setupa, da se vratim na još jednu stvar, sve su stvari kupljene, znači kupljene sve što treba, kupili smo i ruku za monitor, i naručena je daska za njegov stoj, i kupljena je podloga za sto, tači ona osnova, bukvalno je sve kupljeno, samo treba... Nova stolica. Da, samo treba da sve to sastavi tamo u BG kada bude došao. E sad, dobro ste čuli, šta radimo? Čep ide u BG, radit će on dalje klipove, neće on nigde da ide, tu je sa nama, možda će malo manje da se... uopšte vidi ovako da snima klipove, ali cimaću ga kad god bude došao da se jednostavno pojavio na kanal, jer da te ne zaboravi. Pa ne, bit ćemo i u live-ovima svakog vikenda, to je nešto što smo planirali, jeste da što češće kad budemo mogli pustimo neki zajednički live gdje ćemo da radimo odgovaranje na pitanja ili šta god predstavanje nekih tech vesti, tako da eto. Još jedan teaser ste dobili. E sad, peta, odnosno četvrta sa tačka ili peta, brojte, pošto tu tačku vezano za live-ove nismo ni stavili, zaboravili smo, ali smo se setili umeđu vremenu. Čep je rekao da ćemo raditi live-ove, vratit ćemo te live-ove, možda čak i bude dva puta nedelju, zavisi od tvojih obaveza. Zavisi od obaveza. Od tvojih obaveza. Ja sam inače neobavezan. Ali šalno strano, da se vratimo mi na sljedeću tačku, a to je da, Instagram. Kao što ste mogli da vidite, prethodnih dana smo i aktivirali Instagram. Hoćemo malo da aktiviramo Instagram, da nabacimo i pratioce, hoćemo i da aktiviramo neke vesti, da Instagram bude aktivan. Hoćemo 10.000 followera. Da, hoćemo 10.000 followera zbog subscribe, ali isto tako hoćemo i 15.000 i 20.000 da bismo mogli da pišemo partnerima. Jer neki ljudi na osnovu samo Instagrama dobijaju neke proizvode, tako da mi hoćemo da povežemo Instagram i YouTube. I naravno, engleski YouTube, kao što znate, VASD Benchmark, to je naš engleski kanal, i njega polako također pripremamo. Malo smo čačkali oko njega da vidimo kako će ići i do nekle nam se sviđa kako ide ta priča. Sljedeća tačka jeste također da ćemo napraviti i redizajn našeg website. Ne samo našeg, nego jednostavno hoćemo da napravimo i engleski website. Tako da kompletnu priču šta imate, imate Instagram, Facebook uopšte i nemamo planu. Možda u planu bude neki TikTok, ali... Možda, ne, znači možda. TikTok mi je nekako previše kancer platforma. Jeste kancer, ali ima jedna, poslaću ti posle, ne mogu tačno se setiti kako se zove žena, koja prede na fakultetu matematičkom i bavi se astronomijom. I TikTokom ima. Da, ali TikTokom se bavi, ali stvarno, ona na TikToku ima ono zeleno plato iza sebe i objašnjava, recimo, ne znam, što se planeta okreće oko sunca ili neke stvari, onda može, ja sam na... Njen TikTok je interesantan, ali ja nemam TikTok i ona sve što, ja imam Instagram, pratim na Instagramu, i ona sve što objavi na TikTok baci na Instagram. Znaš, tako da može TikTok da se ne napravi toliko kancer, ali da ostane, da ostane edukativan. Pa dobro, da. Znači, ono, da bude vezan za naš sadržaj, ne da bude nešto ono trash. Inače mi imamo green screen pa možemo da probamo. Da, vidjet ćemo kako će to ići. Kao što smo rekli, redizajn sajta, hoćemo da povežemo taj Instagram, možda TikTok, to neka bude ono kao neki... Optional. Da, kao što Čepa kaže, opcionalno. Zatim, hoće da povežemo YouTube na engleskom, YouTube na srpskom, tačno da kažem, ne na srpskom, nego na jednostavno jezike bivšeg regiona Jugoslavije, jer mi pričamo srpski, mi smo Srbi, ali vi iz Hrvatske nas razumete, iz Bosne i Hercegovine, Makedonije, Slovenije, znači vi razumete naš jezik i razumete suštinu onih klipa. Isto tako hoćemo i engleski YouTube kanal i onda engleski sajt i naravno srpski sajt koji već imamo, samo hoćemo da redizajniramo. Isto tako vremeno ćemo otvoriti i VASD Benchmark Instagram, tako da možete da nas pratite i tamo, doduše svi postovi će biti samo na engleskom. Želimo da odvojimo tu englesku priču od ove naše trenutno za sad, da vidimo kako će to da ide. I zadnja stavka ovdje što smo mi napisali jeste promjena načina poslovanja, tačnije da ćemo se truditi da se što manje oslanjamo na partnere. Ko će ja da objasni to malo bolje? Ajde, neću baš u detalji, neću da vam ono prezentujem kompletnu ideju, ali... Donekle ideja se vrti oko marketinga. Zašto kažem, izbacili smo 3 ili 4 klipa na engleskom koji imaju 20.000 pregleda. Sada, mi na osnovu tih 20.000 pregleda da im neki oko 20.000 pregleda, nije bitno. Da im neki sponsor, da kažemo, sponsor pod navodnicima, zato što svi dobro znate da mi nemamo generalnog sponzora, niti se trudimo da se nešto cijamo kod tih sponzora, jer hoćemo da ovaj kanal na kome trenutno radimo bude jednostavno neko objektivno mesto gdje možete i da naučite nove stvari, da stvarno se trudimo svakim novim klipom i da naučite neke nove stvari, ali pre svega kada gledate neki proizvod, mi hoćemo da jednostavno da imate pravu informaciju, pravo vreme i kao što više, evo, jedan klip ima 24.000 pregleda. 24, 21.000, 16.000, 2.500.
i ostatak ima oko 400-500 pregleda. Što je meni sasvim ok za početak, da, imamo 600 subscribera. Kanal od 650 subscribera. Da. I mi našli smo način da kažemo da povežemo sve to u jednu, u jednu celinu, u jedan projekat. I zašto bih ja recimo sada, ako mi partner pošalje kućište, da ja na osnovu moje recenze za njega prodam 100 kućišta. Što je to ne bih uradio jednim delom za sebe i tako obezbedio da, sam, da smo nezavisni od partnera, nezavisni od sponzora, a sa druge strane smo zadržali dalje ako ne imali veće financije od toga. Tako da, sljedeći korak jeste da probamo da povežemo sve te platforme i da napravimo jednu stvar, ono, nezavisnu, kroz nezavisnu platformu. Mi jesmo danas nezavisni, ali na još većem nivou gdje ćemo mi, kao što vidite, nemamo procesora test, zašto? Zato što nemamo partnerstva, ali ukoliko bismo mi našli način da isfinansiramo te procesore, što i pokušavamo ovim projektom, znači tim objedinjavanjem svih ovih platformi, mi ćemo najvjerojatnije imati tu mogućnost da kupimo sve procesore na izlasku i da jednostavno odradimo recenzije. I mi na osnovu tih procesora ne moramo da zaradimo, ali bar da vratimo uloženi novac kada prodamo te procesore i kada se sračuna ona, onaj gubitak na osnovu, aha, na osnovu prodaje polovnog procesora. Da ne razumete pogrešno, kad je Rački htio da kaže da zaradu uzmemo mi, a ne naši partneri, on je nije mislio po to da mi otvorimo radnju gdje bismo prodavali stvari, jer to bi bilo maksimalno licemerno da ja sad snimim recenziju, ne znam, ovog laptopa i da kažem kako je on dobar i onda ga stavim u moju prodavnicu da se prodaje. To je baš onako realno licemerno. Pa da, to jednostavno držiš prodavnicu, šta imaš ti. Da, šta imaš ti da pričaš kakav je proizvod. Tako da ništa u suštini, mislim da smo sve noteve ovdje ispričali. Hvala svima koji ste gledali ovaj video, hvala svima koji nas generalno pratite i podržavate, koji god video snimili, svi vi koji gledate. Tako da ništa, čuli ste neke planove za budućnost, ja neću nestati, imaću odličan mikrofon za podcast, tako da podcast očekujte da me slušate. Ko ne voli da me sluša, šta da mu radim? Ja sam generalno zadovoljan. Ja sam zadovoljan. Znaš ono, možda sam očekivao malo više za ovih 5 godina, ali ja kad pogledam... Pa s obzirom na način na koji smo radili, teško da možeš više da... Mi nikad nismo gurnuli nikakvu komercijalu, nikad ništa na taj način nismo htjeli da radimo. Pa znaš i sam da smo htjeli uvijek da napravimo neku puno kvalitetnu priču i da ono traje godinama, ne da traje, ne znam, 2-3 mjeseca, 2-3-4-5 godina. I da onda hoćemo, bude kraj. Hoćemo napraviti neki brand iz koga ćemo i Čep i ja za, ne znam, 10 godina biti ponosni da smo radili. Jednostavno da budete vi ponosni da ste učestvovali u građenju. Da možemo u CV da stavimo, radili smo da, Štreberi projekt. Da, Štreberi projekt. Sa svima vama. Tako da, stvarno mi je drago kad neko napiše u komentarima, još koliko komentara, kao, evo sam na republičkom takmičenju iz informatike, mnogo ste mi naučili. Da, ili opisao baš mi je bila dobra velika pomoć za ispit, ili ne znam šta još isto, znači, nema ništa lepše nego kad vidiš neki takav komentar, jednostavno neko koja ti da neku dodatnu motivaciju da ti radiš isto ovo dalje. Naša kompletna ideja kad smo krenuli ovo da radimo jeste da, šta je bilo? Pa bilo. Jednostavno da se zabavimo. Da uzmemo pare. Jeste, uzmemo pare, to, evo. Uzet ćemo pare, sve. Šalim se, ali stvarno kad smo počeli Čep i ja ovo da radimo, to je bilo pre nešto više od 5 godina, bila je ideja da se zabavimo, da nešto naučimo i jednostavno napravimo neko mesto za sve nas, ljubitelje tehnologije, nam fali neko stvarno ono dobro mesto. Volio bih i forum da im i sve tu, ali... Nekad su forumi bili, sad sam baš htio da kažem, nekad su forumi bili mesto gdje su se okupljali hardveraši. Sećam se nekad Benchmark forum, to je bilo... On je danas jako popularan, ja danas jako često idem na Benchmark forum, Reddit forum je jako dobar i dalje. I dalje na forumu ja možeš mnogo da naučiš. Ne, ja pričam kod nas generalno. A kod nas generalno forumi su manje više ono... Forumi kao i televizija, jednostavno vremenom su izmodili, sad je sve prešlo na YouTube i delimično na Twitch, iako ni Twitch kod nas nije baš popularan, sad više svi guraju trovo zbog zarade, mada opet respekt za to, neko je jednostavno odlučio da unovči više prijedloga nego što bi unovčio na YouTube-u, ja ništa nemam protiv toga što ljudi idu na trovo. Meni je to skroz okej. Mislim, plaćaju ti preglede isto samo više nego YouTube. Zašto bi bio na YouTube? To nije nikakva izdaja. Pa nije izdaja. I opet, s druge strane, šta te se tiče što drugi radi? Uopšte, svako ima svoj način. Ja nemam nikakav problem ni s nekim drugim. Tako da mi nikad nikog nismo ni hejtovali baš zbog toga. Znaš, sad meni da trovo ponudi 4000 dolara, vjerojatno bismo ne prešli, ali snimali bismo na trovo. Pa, mislim... Ali, znaš ono, sa tim 4000 dolara mogli bismo da napravimo potpuno nov content. Drugačije bi bilo. Imali bi možda još jednu scenografiju, ne znam. Možda bi zaposlili nekog da radi. Znate ono, to je cijela druga priča, tako da možemo sad da se... Ali ono što smo htjeli jeste, nastavljamo po starom planu, radit ćemo
kao i do sada. Trudit ćemo se da, mislim, bit ćemo uvijek ono iskreni prema vama kao što smo sada, tako da, to je to. Ništa drugari, to je bilo to što se tiče ovog videa. Ukoliko vam se sviđa ovo što radimo, like, subscribe i naravno zvonce kako biste ostali u toku sa najnovim dešavanjima. A mi se vidimo i čujemo nekom narednom prilikom. Misliš, ja se vidim sa njima, pošto tebe više neće da vidim. Pur. Ništa drugari, to je to, vidjet ćete i čut ćete čepo sigurno što je više moguće, tako da, to je to i hvala vam na svemu do sada. Ćao. Ćao.